I kao što smo u najavi emisije rekli, naša gošća ove nedelje je Elena Karman Kalić, dizajner interijera i nameštaja. Elena, dobar dan i dobrodošla u emisiju U zdravom telu. Dobar dan. Družit ćemo se 5 dana u nedelji i pričat ćemo o raznim temama iz oblasti zdravlja, sporta, rekreacije, medicine, ishrane i duhovnosti. Ja sam imala tu čast da te upoznam pre ovog snimanja prvi put i jako sam zadovoljna što si naša gošća, zato što znam da će gledalci kroz ovih 5 dana imati prilike da upoznaju malo drugačiju Elenu, ali da saznaju neke jako važne i korisne stvari koje će im pomoći na njihovom putu ka zdravijem i srećnijem životu. Pošto ova emisija koja se u osnovi bavi zdravljem, za početak da te pitam kako bi ti definisala zdrav život, kao odsustvo bolesti ili nešto drugačije? Zdravlje predstavlja po meni konstantno prisustvo svesti o činjenici da smo mi zapravo ono što jedemo, što pijemo i kako razmišljamo. 95% svih hroničnih bolesti potiče od našeg načina ishrane, te samim tim taj deo bi se odnosio na ono smo što jedemo i pijemo, a ono kako razmišljamo, naše misli su mnogo moćnije nego što možemo da pretpostavimo i misli zapravo kojima izaberemo da razmišljamo su na neki način, što bi rekla Luisa Hay, slike, boje kojima slikamo sliku svog života. Sad, da li će to biti jedna tamna, mračna slika ili će to biti jedna vesela slika puna šarenolikih, šarenih boja, to sve zavisi od nas. A da li mislite da možemo voljno da utičemo na svoj um i da kažemo ne, više neću da razmišljam ružno, hoću da ovo sada prebacim na nešto lepo i afirmativno? Da, mislim da možemo, samo ukoliko imamo volje za to. Pogotovo što danas, ukoliko smo malo pogubljeni i ne znamo pravi put, postoje fantastične škole koje nas uče kako to da radimo. Postoje gomila afirmacija koje možemo da radimo i zapravo čovek može ono što hoće. Samo je potrebno da... Naravno, zato je ono kako kažu, kad ima volje, ima i načina. Tako je. Vraćamo se u studio, naša gošća Elena Karman Karić. Elena, koje su to tri stvari bez kojih ne biste mogli da zamislite dan i da li biste mogli da vam otkrijete neki vaš jutarnji ritual? Pa moj jutarnji ritual se sastoji pre svega u čaši tople vode sa isceđenim limunom, ono na šte srca što se kaže. Dakle, da izbaziram svoj organizam, da unesem pH baznu vrednost u sebe. Potom pijem svako jutro sveže ceđeni sok od zelenog povrća. I najčešće je to odnos neki 3:1. Ako je jedna voćka, to je najčešće jabuka. Ostatak su keler, brokoli, sve ono što ne možemo u presnom obliku da unesemo, možemo, ali nije najukusnije u svoj organizam. I zapravo unesem na taj način sunčevu energiju preko hlorofila u sebe. To mi je jako važno. A kako je bilo, tri stvari. Treća stvar su, bi bile verovatno moje reiši pečurke koje su super za podizanje imuniteta organizma. Sjajno, zato i sledi naša stalna rubrika Zdravlje iz čaše i ovoga puta naša zdrav zalog. Vraćamo se u studio nakon ovih ukusnih obroka. Naša gošća Elena Karaman Kajrić, predsednica Lorca Design kompanije. Elena, pobornik si zdrav ishrane, već smo na početku našeg druženja imali prilike da čujemo kako izgledaju tvoji jutarnji rituali. Pokušavaš koliko god je to moguće u Srbiji da se hraniš organski, pripremaš sebi i svoje porodici sirove namirnice i tako ih konzumiraš. Mene prosto zanima šta je tebi iniciralo da podigneš od te mere sve da se zaista okreneš ovom izvornom načinu ishrane? Da, pa ne mogu da kažem da je to jedan konkretan događaj. Nekako mislim da je to meni dato, od uvek mi je bilo jako važno da vodim računa o svojoj unutrašnjoj ekologiji. Nekako mi je potpuno suludo bilo se da održavam higijenu s polja i da se nekakvu kozmetiku da stavljam na sebe, a da ne vodim računa o sebi iznutra. I zapravo sećam se da kad sam rodila svog prvog sina, ima tome već 20 godina, da tada nisam uspela da se organizujem, nisam mogla da nađem ko bi mi ovde
nabavlja sveže voće i povrće koje nije prskano, pa sam se nekako dovijala, donosila iz Trebinja od majke mojih drugarica koje su imale baštu. Tako da zapravo od uvek sam imala tu potrebu da, odnosno tu svesnost da naše zdravlje dolazi iznutra i da naša lepota, čak i ova spoljašnja, dolazi iznutra. Koliko su vaši prijatelji, koliko je negde vaša porodica uspela da prihvati i usvoji ovo čemu sad razgovaram? Pa, jako mi se dopada taj sad moment što vidim da puno ljudi se osvešćuje sve više. Da li je to sad jedan kvantni skok koji svi pravimo, pa postajemo svesni prosto nekih stvari kojih do sada nismo bili svesni, a to je da smo mi deo prirode i da nećemo daleko stići ako se budemo od nje suviše odvajali. Ali vidim da imam prilično uticaj. Sad, da li je to do mene ili je to naprosto takav moment, takva vibracija je da smo, da prosto svi malo više osluškujemo prirodu. Da, ja ću samo dodati da je dovoljno da vas čovek upozna, osjeti vašu energiju i naravno uveri se u vašu lepotu i da pomisli pa ako ona to tako ono mora biti. Vraćamo se u studio, naša gošća Elena Karaman-Kavić, dizajner interijera i nameštaja. Elena, i dalje pričamo o ishrani, pričamo o organskoj hrani. Ti si poželjela da iskoristiš svoj medicinski uticaj, pre svega i svoje zdravlje, i svoj duh i svoju lepotu i da u nekom narednom periodu poradiš na edukaciji o zdravom načinu života i ne samo to, prosto ja sam imala prilike da slušam kakvi su ti planovi, jedva čekam da nešto od toga počne se realizuje, ali ajde da nam za početak otkriješ o čemu se zapravo radi. Da, smatram negde da svako ko, čija se reč čuje malo dalje od reči običnog čoveka, uslovno rečeno, dakle neko ko je medijski eksponiran, na bilo koji način ima izvesnu odgovornost i to ima jako važno šta radimo, kakve stavove zastupamo, pa sam eto ja doista rešila da iskoristim to neko interesovanje za moju malenkost, da svima onima koji nisu imali prilike da dođu do izvesnih informacija, da sa njima podelim zapravo te informacije. Jer sam ja u svom životu tokom dugog niza godina koliko se bavim i koliko sam prisutna na raznim svetskim seminarima, u velikim pokretima, pionira u ovome svemu o čemu pričamo, uložila dakle i neko vreme pa i neki novac ako hoćete, ali prosto sam eto sad u ovom trenutku odlučila da ta neka uslovno rečeno znanja i stvari do kojih sam ja došla, podelim se svima onima koje to interesuje, a koji iz ovog ili onog razloga nisu uspeli da dođu do tih istih znanja. Znate, praktično da i malo skratite put i sve ona planina knjiga na koje stojite i koje ste pročitali, da ima nekako... Jeste, upravo to. Ima svašta se nudi, kao što znaš, ima stvari koje mi smo, baveći se ovim čime se bavimo, istražujući u tom nekom, na tom nekom našem životnom putu zdravlja, se nude svakojake stvari. Pa prosto, ovo je jedna prečica za sve one koji su zainteresovani za organsku, ne samo za hranu. Dakle, organizacija Drvo života će biti jedan kišobran koji će pod svoje okrilje da sakupi sve one ljude koji se bave organskom proizvodnjom, od prodavnica zdrave hrane, pa preko raznih divnih terapeuta koji rade neke emocionalne tehnike za prevazilaženje nekih emocionalnih problema. Dakle, kao jedna mala enciklopedija svega onoga što se na tlu Srbije dešava, a dešava se puno toga. Dakle, kako za one koji ne znaju, a žele da saznaju, tako i za one koji su već u nekom segmentu, pa prosto da se povežu jedni sa drugim. Drvo života je, kao što čujete, već zasađeno, dok se ona ne razvije onako kako je to Elena planirala, vi ostanite uz emisiju Zdravo telo i sutra biti. I kao što sam u najavi emisiji rekla, naša gošća i ovoga jutra, Elena Karaman-Kavić, dizajner interijera i nameštaja. Elena, ja znam da ćemo o tome uskoro pridodati i još nešto. Recimo, predsednik organizacije Drvo života ili stručni tim. Nešto tako. Utorak i dan kada pričamo o medicini i pričamo o svemu onome što je vezano isključivo za lečenje. Naravno, tu je dosta nekih preventivnih sagovornih ljudi koji pričaju o prevenciji, ali ovoga jutra ja želim da te pitam
Kakav je tvoj stav i neka tvoja životna filozofija? Kažu, nema neizlečivih bolesti, samo neizlečivih ljudi. Smatra se da postoje ljudi koji sami privuku bolest u svoj život, ali se to tako smatra da i snagom volje možemo i da izbacimo uslovno rečeno tu bolest iz našeg organizma. Kakva je tvoja filozofija? Šta ja se apsolutno slažem sa tim. Mislim da doista priroda je dala rešenje za nas. Samo što treba da ga podržimo, treba pre svega da dođemo do saznanja o tome, pa a za to je potrebna samo dobra volja. Dakle, hoću da kažem da svaka bolest u našem organizmu ima svoj lek, ima svoju kontratežu u prirodi. Takođe, se slažem apsolutno sa tim da, nažalost, ima neizlečivih ljudi. A to su uglavnom oni koji ne veruju u snagu svojih misli. Čak i čuveni Tesla svojevremeno govorio da kada bi 3% ljudi u istom trenutku pomislili istu stvar na planeti, ta stvar bi se i dogodila. Apsolutno se slažem, zato i sledi naša stalna rubrika Zdravost. Vraćamo se u studio. Naša gošća je Lena Karman-Karić, predsednica iz kompanije Lorca Design. Elena, sad već imaš dosta funkcija, pa je teško da se sve pohvata i nadam se da će ih biti još više, pogotovo da će biti ona koju ja jedno čekam, da ti se pridoda uz ime i prezime. Kao što rekao sam, utorak je dan kada pričamo negde o bolestima, o medicini, o lečenju, o samom isceljenju. Da li misliš da nekada prisustvo bolesti u našem životu služi kao neka opomena, da neke stvari promenimo? Kakav je tvoj stav o tome? Da li se stvari dešavaju nasumice i se dešavaju s razlogom, ali pošto je prosto utorak dan kada pričamo o bolestima, kako gledaš na to? Pa, negativni događaj ili iskustva u životu svakog čoveka mogu imati svoju svrhu ukoliko se stave u odgovarajući koncept. I u tom smislu mislim da svakako ti ružni događaji pod koje, ja podrazumevam i bolesti, neke stvari na koje na prvi pogled mislimo da ne možemo da utičemo, na izvestan način nas su izazov zato što kroz njih možemo da mnogo duhovno porastemo i da ojačamo. Ja sam zapravo lično u mom životu kroz razne situacije takvih izazova prosto gledala kako da ih okrenem u svoju korist, tako da od njih da ne budu nekakvi učitelji kroz život. Ima jedna rečenica koja kaže: u Boga veruju oni koji se boje pakla, a duhovni su oni koji su kroz pakao prošli. Tako da vrlo često različite životne okolnosti mogu da nas odvedu na pravi put. Vraćamo se u studio. Naše gošće, Lena Karman-Karić. Elena, otprilike kroz neki naš razgovor i pre ovog snimanja shvatila sam da si poprilično poverenje poklonila alternativnoj medicini. Kako su tvoje iskustva na tu temu? Da li ima zaista nešto egzaktno što možda podeliš sa nama i sa gledalcima? Ja bih imala puno toga da podelim, nego prosto ne znam koliko je to Valjda nešto što je ostavilo najveći utisak na tebe, a priča se ove teme. A da, hoću kažem, ne znam koliko je uopšte kulturno deliti taj stepen svoje intime, ali recimo ja apsolutno se oslanjam na homeopatiju, nekada se to zvala alternativna, danas je to homeopatija, naturopatija, to su ozbiljni fakulteti koji se studiraju na zapadu kao i konvencionalna medicina. Ja sam imala puno iskustva, puno dobrog sam uspela da dobijem od takvog holističkog jednog pristupa, upravo zato što negde sam pobornik verovanja da kada nešto lečim, treba da izlečim uzrok, a ne posledicu. Kao što znaš, konvencionalna medicina leči uglavnom posledicu, a onda uzrok ostane pa se ono prosto okine na nekoj drugoj strani pa izazove neku drugu bolest. Da, i tvoja organizacija Drvo života će zapravo pokušati da nam i približi. Tako je. Ja ne bih možda rekla alternativno, više možda tradicionalnu medicinu i da svi oni koji nemaju iskustva možda u saradnji sa tobom i tvojim stručnim saradnicima dobiju više informacija. Tako je, nadam se. Mi ćemo imati razne seminare na mesečnom nivou koji se neće odnositi, dakle, samo na zdravu hranu, već i na imat ćemo lekare homeopatije, homeopate dakle, naturopate, lekare prirodne medicine, tako da ja sam lično, pošto si me to pitala, imala puno, uspela sam gomilo nekih svojih problema zdravstvenih da rešim od raznih autoimunih bolesti, pa do nekakvih koksaki virusa, recimo, tako dalje.
Lene, hvala puno što ste dovoljili vreme za druženje s emisijom u Zdravom telu, a vas, poštovani gledalci, pozivamo da i sutra ujutru budete sa nama. Kao što najavili smo, u sredini smo nedelje. Elena, pričamo o medicini 21. veka, o anti-aging medicini, o svem onome što nove naučne metode mogu da urade i učine za ženu. Mene prosto zanima kakav je tvoj stav uopšte prema anti-aging medicini i zanima me da li postoji nešto što nikada ne bi uradila samo za lepote. Iskreno ti kažem, ja nemam pojma što je anti-aging medicina. Potpuno sam neupućena. Ne bih uradila puno toga što čemu pribegavaju žene danas. Vidim da se masovno pune nekim artificijalnim stvarima, pa onda se ima dođu velike glave, ovde se češu. Ja to nikada ne bih uradila. Pre svega zato što mislim doista da naša lepota dolazi iznutra. Čak ne, naravno, i sa našim duhom, ali i ova fizička lepota dolazi iznutra i da je najbolji anti-aging tretman hlorofil iz zelenog povrća i, ne znam, u super namirnicama i u presnoj hrani, u vodi zapravo koju iz njih dobijamo. Jer ako mi dozvoliš samo, recimo, jedan podatak od 60 triliona, ne znam da li se precizno tako na srpskom kaže, svih ćelija koje imamo u našem organizmu, svako je potrebna. Voda, protein, kiseonik, ja sumnjam da to nekako mogu da dobiju kroz pečeno pile. Vraćamo se u studio. Elena, sistem vrednosti nas uči da je potrebno da trpimo veliku količinu stresa, da mnogo radimo, da bismo imali više para, zapravo ako nemamo novac, mi smo potpuno bezvredni. Koliku količinu stresa si spremna da podneseš za više novca, boljeg automobila i ne znam nekog udobnijeg života? Ja uopšte nisam spremna da podnesem stres. Ja sam davno raskrstila sa tom kategorijom. I odavno sam zapravo počela preuzimam odgovornost za svoje osjećanja. Mislim negde da je stres samo izgovor, da ne preuzmem odgovornost za svoje osjećanja. Počela sam na njima da radim i onog trenutka kada sam se ozbiljno pozabavila svojim emotivnim potrebama, eliminisala sam stres i prag tolerancije mi je ogroman. Pogotovo što ja sam, nažalost, ili sad već sa ovog stanovišta na sreću, možda čak imala neke situacije u životu kada novac apsolutno nima nikakvu vrednost. Jer kada on ne može da ti izleči nekoga, kada ne može da ti donese ozdravljenje, kada ga ne možeš đorati za neku muku manje ili za neku suzu manje, onda shvatiš da apsolutno ti je potrebno nolikog novca da bi mogao da živiš jedan dostojanstven život svakodnevni. A sve preko toga je čisti zaplet. Vraćamo se u studio. Elena, da bi se čovek osjećao uspešan, mora imati neku vlastitu mernu jedinicu uspeha, imati neku vlastitu definiciju šta je za njega uspeh. Da li ti imaš neku svoju mernu jedinicu? Ja ne znam šta je to uspeh, doista. Ali recimo da je sreća za mene uspeh. Količina sreće, ono koju živiš u jedinici vremena ili u jednom danu, a pretpostavljam da je negde merna jedinica za sreću bezbrižnost, recimo. Ili spokoj, da. To je. I za spokoj kažu da je to jedno od najvrednijih osjećanja na svetu, čak na viši lestvici od ljubavi. Jer čovek kada je spokojan, on ima kulminaciju svega što mu je potrebno. Dakle, danas razmislite koliko ste spokojni i napravite svoju mernu jedinicu uspeha, a neka svakako to bude i sreća. Vidimo se sutra. I kao što smo rekli, u najavi emisije četvrtak je dan kada se bavimo lepotom u onom nekom najnežnijem i najsubtilnijem smislu. Naša gošća Elena Karam-Karić. Pričat ćemo sada malo o ženskoj lepoti. Kažu da je lepota u oku posmatrača, pa me zanima kako bi je ti definisala. Pa baš tako, da je u oku posmatrača i u tom smislu je vrlo partikularna. Možemo je videti svuda, u svakom trenutku, ili je možemo da je ne vidimo nigde. Sve zavisi od toga šta smo odlučili
i kako hoćemo. Da li je ti vidiš u svakom trenutku? Ja je vidim najčešće i svuda. I to je za mene jedno bilo fantastično otkrovenje kada sam do njega došla. Pre svega mislim na lepotu u ljudima. Svaki čovjek je lep. I da. Doista može biti lep. Da, moje iskustvo je da svaki čovjek može biti lep ako se potrudimo da ga pogledamo na taj način. Upravo to hoću da kažem, zato sam i rekla da lepota vrlo onako partikularno zavisi i od našeg ličnog doživljaja. I ako želimo da vidimo lepo, vidjet ćemo lepo. Ali ako smo se rešili da baš nešto nećemo, onda nema šanse da do nje dođemo. Da, upravo tako. A vi se rešite da vidite lepo, zato i sledi naša stalna rubrika Škola nege. Vraćamo se u studiju i kao što sam ti već rekla, Elena, četvrtak je nekako dan kada je prosto nekako posvećen ženama kroz ove naše stalne rubričice o školi nege, pričamo o kremicama, pričamo o pomadicama, pričamo i o tome kako treba da se negujemo izunutra i činjenica da moramo na taj način da se negujemo, ali ipak nešto moramo da učinimo iz polja. Pa šta ti u tom slučaju radiš za sebe? Nešto malo moramo da učinimo iz polja. Kad se negujemo iznutra, onda mnogo nam manje truda treba za ovo iz polja. Ja, obzirom da je koža naš najveći organ, ja nikada ne stavljam na svoju kožu ništa što ne mogu da pojedem. Tako da se mažem uglavnom jestivim uljima, kokosovim uljem, bademovim uljem, lanenim uljem koje je jako važno za nas žene koje nismo baš, jel, devojčice više. Laneno ulje je super. Kako to praktikujete? I posle tuširanja se namažete ili stavite na kosu ili kako? Na kosu stavljam čaj od koprive. Ne stavljam balzam, stavljam čaj od koprive ili jabukovo sirće od divih jabuka, naravno. Sami ga pripremate? Ne pripremam ga, ali imam nekoga ko mi priprema. Aha. Vraćamo se u studio, naša gošća Elena Karaman-Karić, dizajner interijera i nameštaja. Elena, evo za kraj našeg današnjeg druženja, što je to što vi prvo primetite kao žena na ženi? Definitivno ten, to jest kožu, zube i kosu. Zato što to govori nešto dublje o njoj ili prosto to su neki elementi na ženi koje vi prosto volite? Pa ne znam ni da li volim, verovatno zato što je meni lično vrlo važno. Da mi ten bude čist i ne volim, mislim, prosto mi smeta mi oku kada vidim problematičnu kožu, jer onda idem malo dalje, već mogu da nečiji jelovnik otprilike imam na pameti kada mu vidim kožu, tačno znam otprilike šta jede. Ali sudeći po našem razgovoru tokom nedelje, verovatno i da na koži kao najvećem našem organu možemo da očitamo i nečije misli. Jer ona je prva ta koja upija i ona s polja, a i ona iznutra. Upravo tako, jer kao što smo pričali ovih prethodnih dana o tome da je jako važno da bismo bili zdravi šta jedemo, također smo pomenuli da je jako važno šta mislimo, jer naše emocije najčešće čak duplo više nego hrana utiču na naše zdravlje. Kad utiču na zdravlje, utiču i na izgled. Apsolutno se slažem. Ajmo sa tim i da završimo današnju emisiju. Dakle, još jednom da podsjetimo sve ono što smo sa Elenom pričali, a to je kakve smo nam misli i takav nam je život, da se podsjetimo na oca Tadeja i da vas zaista zamolimo da mislite pozitivno i afirmativno, jer kao što Elena reče, možete da utičete na to kakve ćete misli imati. Ako možete da utičete na misli, možete da utičete i na život. Vidimo se sutra. I naravno, kao što znate, posljednjeg dana u radnoj nedelji pričamo o temi koju Elenu najviše zanima, pored organske hrane i zdrave ishrane, jeste duhovnost. Tako smo se opredelili da prosto petak bude dan kada pričamo o duhovnosti, kada gledaoce, ali naše sagovornike vodimo do središta naših duša. Za petak kažu da jeste dan za duhovnost, ne znam li si to znala. Mene prosto zanima da li ti imaš onu bezrazložnu sreću, onu takozvanu zdravu sreću. Kad se prosto probudiš, nema nijednog posebnog razloga, ništa se specijalno dešava tog dana, a ti se osjećaš zadovoljna, ispunjena i radosna. To je sreća, kažu, koja nije uslovljena materijalnim, čak ni ovozemaljskim stvarima, ni odnosima među ljudima. To je sreća nas samih prema nama samima. Ja svaki dan koji osvane u mom životu, svako jutro koje osvane doživljavam kao da je upravo svanulo najlepše jutro mog života. Tako da, od kad sam počela tako da razmišljam, meni su
se meni se dešavaju najljepši dani mog života. Da, ja samo mogu da se nadovežem da je velika zabluda da ljudi misle da se sreća može naći s polja. Zapravo, evo, ti se dokaze tvoj život da zapravo sreća dolazi izunutra. S polja mogu doći neka kratkotrajna mala zadovoljstva koja traju određeno vreme, ali suštinska sreća se proizvodi izunutra i sreća je što ti imaš tu zdravu sreću. Vraćamo se u studio, sa nama Elena Karaman-Karić. Elena, gledalci su imali prilike te upoznaju kroz ovih nedelju dana, da spoznaju na koji način živiš, koja je tvoja životna filozofija. Da li bi ti sad mogla onako suma sumaru da kažeš u jednoj rečenici ko je zapravo Elena Karić? Pa ako bih morala da kažem u jednoj rečenici, onda bi to bilo recimo da je Elena Karić mama tri dečaka koja ima s vremena na vreme potrebu da bude kreativna. I evo, nastavljamo naše druženje sa Elenom Karaman-Karić. Elena, brzo nam je prošao ovaj naš susret i ovo naše druženje. Zaista si onako jedna neistrpna, kako bih rekla, neistrpan izvor pozitivne energije. Volela bih da nastavimo naše druženje u nekim daljim emisijama. Svakako smo ekipa koja će maksimalno podržati sve ono što planiraš da radiš. I evo, za kraj naše današnje druženje kažeš kakvi su ti dalje planovi, neostvarene želje, misija. Da. Dalji planovi, pre svega u profesionalnom radu, pretpostavljam da na to misliš, odnose se na otvaranje showrooma. Lorca Design otvara showroom u Londonu. To se već sad primaklo, tako da se time intenzivno bavimo. Potom organizacija Drvo života treba da ima svoj, nije premijera, ali prosto prikazivanje javnosti prvo 31. januara 2013. godine. A privatni planovi bi bili, odnosno neostvarene želje, je moja jedna lična mala oaza, mali raj u podnožju Kosmaja, na primer. Volela bih da imam svoju zemlju, kuću u prirodi sa životinjama koje bi potpuno bezbrežno bile tu, ne zato što će se jednog dana naći na tanjiru, nego zato što volim tu vrstu interakcije sa životinjama i sa puno organskog voća i povrća oko mene. Elene, hvala ti puno što si odvojila vreme za druženje sa ekipom emisije O zdravom telu. Bilo nam je jako lepo i prijatno. Hoću da znaš, evo, da javno i pred gledaocima, da smo ekipa koja će apsolutno sa zadovoljstvom podržati sve ono što Drvo života planira da radi. Također želim da se zajedno sa Drvom života i mi razvijemo. To je svakako i preporuka gledaocima da nastave da prate emisiju O zdravom telu, da se učlane i posete Drvo života, organizaciju Drvo života, kada ona bude došla do svog ostvarenja i na kraju kraja do svog zenita, i da svi zajedno koračamo putem zdravijeg i srećnijeg života.